Ovako. Javite se domaćinima. Dobar dan, ja sam Voja. Da oborimo Guinnessov rekord. Naravno, pretresali su mi tank torbu i levi bočni kofer. Granične kućice, Mađarska, tamo ima vratno i Slovačka. Je li to bliže ili dalje? A vidi, ovaj se vrti na roštilju. Što se vidi da su se neki uspavali i to deluje poprilično nebezbedno. Spakovati bas gitaru na motor. Nismo ni krenuli, pravimo pauzu. 3 BMW-a narednih 2500 km i tako dalje. Sekta. Deco, vi niste gladni, vi ste besni. Napokon su išli s autoputa. Kaže kum, platanje tamo i ode tamo. Kuma je popila lekić i hoće nešto da kaže. Doveli nas u neku nedođiju s nekim glavama kosturskim. Beograd, rana zora, proslava 1. maja. Neko ide da slavi 1. maj, a neko ide da obara Guinnessovu knjigu rekorda za 1. maj. Naime, o čemu se radi, malo da se vozimo pa ću da objasnim sve. Pa nismo ni krenuli, pravimo pauzu posle 3,8 km. Gitaru sam spakovao u futrolu, onu meku, pa u foliju ovu zbog kiše, ne daj Bože, mada i folija ta vodootporna. I onda sam tu zakačnio. Nego ja budala, zašto smo pričali mi i ja krenek ne znam Miloš. Ovako. Na put krećemo porodično. Ja sa svojom ćerkom na motoru, ispred nas kum Peđa i kuma Beba. Na prvoj pauzi kod pumpe u Novom Sadu čeka nas Darko. I to je kompletna ekipa. Tokom prve pauze da objasnimo gde smo i šta smo. Krećemo 3 motora, 4 odrasle osobe i 1 tinejdžer, da oborimo Guinnessov rekord u sviranju Hey Joe pesme na trgu u Vroclavu. Iz Beograda smo krenuli dvodnevno putovanje ka Vroclavu. Spavanje negde u niskim Tatrama, još ćemo vidjeti gde, moram da im obrazložim ekipi svoj plan puta. U Vroclavu se svira Hey Joe. Poslednji rekord iz 2023. je 7976 gitarista, basista, mandolinista, ukulelista je sviralo pesmu Hey Joe. Ove godine se nadamo da će biti preko 8000 i da oborimo napokon tu famoznu cifru. Moja podrška je više nego jaka. Na prvom sledećem stajanju ćemo se upoznati sa svim članovima i svim drugarima koji putuju sa mnom. Evo ga Darko već spreman i radostan što proba svoj novi motocikl, tamo će ga testirati na ovom putu. Kao što sam rekao, neću menjati. Da, kao što je rekao već 5 puta da neće menjati motor, ali je zamenio. A mi da nastavimo što pre da pređemo, da izađemo iz Srbije, da pređemo granicu, da uđemo u Mađarsku, ta će se već lakše disati, a mislim da će i temperatura sa ovih 15-16 stepeni preći na lepih 20 i kusur. Ajmo lagano ka granici. Jedan od najtežih elemenata pakovanja za ovo putovanje je spakovati bas gitaru na motor. Mada izgleda kao svinjska polutka. Svinjska polutka, original. Je li tako? Da si basista. Ali važno je da izdrži do Vroclava i od Vroclava do Beograda. Evo nas pred samu granicu i sada se upoznamo prvo sa vozačima. To je dodatno. Darko i Peđa, ja se izvinjavam. Izvinite gospodine. Mislim da se upoznamo, mi smo ljudi koji ćemo voziti ove paklene mašine
3 BMW. 3 BMW-a narednih 2500 km i tako dalje. Sekta. Sekta. Da, sekta. Evo jedno pitanje, do Budimpešte idemo autoputem, to je okej. Dobro. Posle toga imamo dve opcije. Moja ideja je bila da spavamo u Žilini i posle toga da nastavimo ka Vroclavu koji nam je krajnji cilj i destinacija, da kažem. Ima jedna druga opcija, da ne spavamo u Žilini, nego da spavamo u Niskim Tatrama. Ja sam zaboravio kako se zove jedno malo seoce na Ž. A nije Žilene? Žilava. A nije. A možda i na T. Sad ne znam ni ja, nisam siguran. I onda bi u odlasku ka Vroclavu prešli pas preko Zakopana. A Zakopane ste sigurno čuli barem po ski skokovima. Adam Aleš, čuveni poljski skakač, je držao dugo godina rekord u ski skokovima i to bi mogli da vidimo. Je li to bliže Žilini ili dalje? To jeste Vroclavu razlika nam je u 70 km. Mislim, nebitna je razlika, ali ovdje je lepši put, predeli, planine, šume. Ovo je dalje neki 50, 60, 70 km. Mi smo rezervisali smeštaj za večeras. Šta vi mislite, šta je pametnije? Da li da odlučimo sad ili za sat? Hoćete u Budimpešti da odlučimo, kad budemo pravili sledeću pauzu? Kad budemo jeli u Budimpešti, onda ćemo da odlučimo. Kad se približimo u Budimpešti, još 2 sata kako ćemo biti. Da. Kako napredamo. Da. Pa tamo da je lepše. Kuma Beba, koja je na telefonu. Ja da se pitam, ja bih preko Tatre. Jedino što u Zakopanama ujutru možda bude vrlo niska temperatura, nešto... Koliko niska? U plus. Plus 2. Pa možda i više, možda 4-5. Znači imamo glasanje. Pa evo, pitam sve živo, hoću pitam i ćerku koja je isto sa nama, ali ona tinejdžerka i ne želi da se snima. Ninđe nismo, prema tome temperatura niska nam ništa ne smeta. Andreja, ćemo Niske Tatre ili Žilinu? Planinu, tako je, coko. Nije skup smeštaja, nešto otprilike za 50 eura po sobi. Dobro. Okej. Za dvoje, sa doručkom. I džakuzi. Ima i to. Top. Da ne kažem šta sam ja trebao da radim kad sam bio mali da bi dobio džakuzi. Tako da, eto. Deder gucni pa da počinjemo. Kuma je popila lekić i hoće nešto da kaže. Ovo je sve, samo nije čaciga. Te pitam nešto, da li ti imaš na sebi nešto što nije BMW? Imam. Šta? Rukavice. Rukavice nisu BMW. Pantale. Torbica. Teenager. Ništa, ajmo. Prošao granicu u Mađarsku. Naravno, pretresali su mi tank torbu i levi bočni kofer. Ne znam šta su tražili, ali je bilo onako vrlo... ne znam šta bih rekao. Peđa i Darko i Beba su još uvek u redu, čekaju da pređu granicu. Baš me interesuje da li su i njih tako detaljno pretresali. Ajmo, Budimpešta nas zove. I neke kobaje, neka hrana lepa nas zove da... Na burgeri, a? Ti bi za burgere? Ćerka bi burgere, ja bi neku paprikaš, neki mađarski paprikaš. Ali da ne bude puno ljuto. Autoput. Pravi pravcati festival dosade. Što se vidi da su se neki uspavali i to deluje poprilično nebezbedno. Ali dok je ovako dosadno da se setimo Adama Maleša, legendarnog Poljaka, kralja ski skokova. Osvojio je turneju 4 skakonice i bio 4 puta vice šampion sveta. Osvajač 39 pobjeda u svetskom kupu, a posle karijere na skijama 3 puta je završio čuveni Dakar Rally. Za sada nas vreme služi, sunce sija, ali avantura je ispred nas. Ajde sedemo, popijemo kaficu 10 minuta pa vidimo gde. Pauze za vodu, gdje smo došli malo sebi, svi.
Pakujemo se, našli smo Štavovo, neko mesto u Slovačkoj, čim se pređe Dunav iz Mađarske, i tamo smo našli jedan lep restoran, onako poprilično etno, i tamo ćemo nešto da prezalogajimo. Darko se nadao nekim kobajama, a ja se nadam nekoj čorbici. A? Ništa bez mjesa. Ništa, a? Ništa bez mjesa. A možda imaju i baštu neku tamo. Ne možete da tražimo. Taka bašta. Ti bašta. Napokon su išli s autoputa i sad lagana vožnja magistralom do Slovačke. Kum zna kuda idemo. Gde smo? Na granici između Slovačke i Mađarske, to jest u Mađarskoj na granici sa Slovačkom. Ovo je neki mali rukavac, nije Dunav. Granične kućice, Mađarska, tamo ima vratno i Slovačka. U ovom trenutku možemo da kažemo doviđenja Mađarska. Dobar dan Slovačka. Ove dve države, kao i mnoge evropske države, deli reka Dunav. A inače Dunav prolazi kroz mnoge glavne gradove, kao što su B. Beč, B. Bratislava, B. Budimpešta, B. Beograd. Samo se setite da smo našli jedan lep, kako sam rekao, etno restoran. A, šetačka zona. Išto je lepo, a? Lep mali gradić na Dunavu. A zaboravio se kako se zove. Ovdje je jedan. Mogli više ono srpski restoran da nađe. Sediš sa kosturima. Trojanski konj. Mali sto. Ćemo ove zove, evo ima ova mala stolica za tinejdžeri i ove velike za tate. Javite se domaćinima. Dobar dan, ja sam Voja. Drago mi je. Karijes na 4 i 5. Kako? A, zakazali ste. A vidi, ovaj se vrti na roštilju. Deco, vi niste gladni, vi ste besni. Vidi bre, znaš ti koliko mesa skinuto s ovih kosturova? Ajde da jedemo. Imam jedan sjajan kofer za tebe ako hoćeš. Nemoj. Vidi, 55 litara ispod 300 eura. Dobar dan. Gde ćemo ovdje da jedemo? Ćeš na drugo mjesto? Ajde izaberi, nađi tamo pa idemo. Ajde. Ja glasam da se nosimo odavde. Brate, Isto. slat. Evo, Vojo, preglasali se. Idi jebot, gotovo. Pa nas dvojica smo teži od vas troje. Kumel, radi to tamo. Tamo su sobe, ovdje je restoran. Tamo su cimer fraj. Simeš kraj, ajmo mi Džabe. da idemo. Vojo, zašto si ti? Glavuđe ili... Ja bi da glođem nešto. Ili kitnicu neku malo, tako. Ja bi nešto da glođem. Evo, ima brate. Kako nemaju baštu? Aj, neću se. Ima A što kumene? Evo ti bašta, što ga bašta? Imam ja ono pit. Kosturske glave, doviđenja. Ajde kume, vodi. Ajde pecka. Ajmo, obra, drugom. Kaže kum, platanje tamo i ode tamo. Taman. Kurska reč. Taman. Vozili smo se oba minuta. Aha, na parking, pošto pišu kaznu, jel? Da. Panduri, jel? Evo ti kažeš šta hoćeš da kažeš u kameru i kad završiš stisni ovo gore. Si lud, bre. Doveli nas u neku nedođiju s nekim glavama kosturskim. To, brate, da uzmeš s vukodlacima, da nismo ponule tamjan od kuće malo da okadimo. I jako smrdi. I smrdi, fuj, odvratno.
Čekaj, misliš da kradu naše motore? Da. Recite ljudima gotov vrat, nek izađe iz podruma. Umeš ti siguran da je ovo to taj put? Udario junak na junaka. Ti si imao mali eksident juče. Njokačice. 1-2. Pojela si Bambija! Evo vam ga, mi smo jeli. Dobrodošli u Poljsku. To je ovo valjda. Vidi srna, Bambi. Kaže Dragana, stisni ga malo. Uzmi si pucke. Ispao ti motor iz džepa, a? Pao je dogovor. Viš, oni imaju Royal plave autobuse. Mi smo ušli u restoran za Stupid Tourist. Je li ovo normalno?